A sad ukrasi. Prelepo. Da, dekor se fino slaže. Ovo bi trebalo da bude brzo. Stižem u biblioteku za trenoka. Zaista prelepo. Ne dekor, već ona. Ne. O, samo to ne. Kako su mi bodlje? Jesu li ispravljene? Dobar dan. Samo trenutak, molim te. Ja sam u zoni. Tako se kaže. A, da. Iskrice uvek pomognu, zar ne? Pa, Rarity, ti si živi talenat. Kako mogu da vam pomognem? Tako mi zvezde? Dušo, šta se desilo sa tvojom frizurom? O, misliš na moju grivu? Pa to je duga priča. Ovde sam da proverim ukrase i izlazim iz tvoje kose. Iz moje kose? A šta ćemo sa tvojom kosom? Čekaj, gde idemo? U pomoć! Ne. Previše zeleno. Previše žuto. Previše pufnasto. Nedovoljno pufnasto. Previše karnera. Presjajno. Hajde sad, draga, htjela si da mi kažeš odakle si? Mene su poslali iz Canterlota. Canterlot? O, kako ti zavidim. Taj glamur, ta prefinjenost. Oduvek sam sanjala da živim tamo. Jedva čekam da kažem ostalima. Ti i ja ćemo biti najbolje drugarice. Smaragdi! Šta mi pada na pamet? Čekaj da ti stavim rubine. Brzo, pre nego što me ofarba celu.